Sada prelazimo na duel koji je odigran još u petak. Ovo je uvodni meč šampionata. Standard je u Liježu dočekao Zulte-Waregem. Na početku gosti su bili nešto opasniji. Napad Zultea šutirao je Ludwin van Nieuwenhuize i odlična reakcija Sinana Bolata. Sprečio je goste da dođu do vođstva već na startu. Odlično je prošao van Nieuwenhuize. I onda 33. minut. Još jedna prilika za gostujuće futbalere. Sjajno su sarađivali tu negde na 20 metara od gola. Sjajan šut i pogoda Kalima Highlanda, futbalera sa Trinidad i Tobagoa. Waregem je u 33. minutu poveo sa 1-0. Ne baš najbolji početak za domaće futbalere koji u novoj sezoni očekuju mnogo. Iako su dosta izmenili sastav, dosta novih igrača, svi oni treba još da se uigraju i u toj situaciji videlo ste da Dominik Donofrio ima problem. Ovo je bio pokušaj Mehdija Karsele. Ostalo je 1-0 za Zulte-Waregem. Zabrinuto lice Dominika Donofrija. Već smo prešli na drugo polovreme, 49. minut, pokušaj Bentekea, centarfora Standarda, šut pored gola. 62. minut, dobro, obratite pažnju na ovu situaciju, napad Zultea i posle ovog starta Steinmert je već imao jedan žuti karton, zbog ovoga je zaradio drugi žuti i za njega je utakmica bila gotova. Pogledajte još jednom taj duel. Steinmert je igrač koji nije baš preterano umiljen u Liježu. 86. minut, završnica susreta i najbolji pojedinac Standarda Steven Defour postiže gol 1-1 u tom trenutku. Aktivan rezultat za domaće futbalere, makar su uspeli da se izvuku iz ne baš izgledne pozicije. Poslednja prilika, 90. minut, šansa da Standard dođe do sva tri boda. Lep pokušaj Bentekea, makazicama je šutirao pored gola i na kraju je ostalo Standard Zulte-Waregem 1-1.